Mi smo imali i nešto namanjena sredstva iz budžeta i takođe rast minimalne cene rada i rast naših zarada za oko 13 miliona, što nam je dodatno usložnjavalo naše planiranje. Pred vama smo izašli sa programom u kome su planirani prihodi od 353 miliona i 330 hiljada, valjda beše, sa rashodima od 351 milion i negde oko 400 hiljada, tako da je planirana dobit od 1.930.000. Nismo išli u onom investicionom delu sa onim, da kažem, nekim punim kapacitetom kao što smo radili do sad, mada nam je prošla godina bila nešto sa manjim investicijama iz razloga, iz više razloga, da kažem, jedan od razloga je ovo što smo govorili do sad, dakle, radi se o neizvesnoj finansijskoj godini. Drugo, mi imamo poprilično novu mehanizaciju, imamo sve od mehanizacije, ove godine smo takođe imali kupovine, ostvarili taj investicioni deo u potpunosti. A treći, a u stvari najvažniji razlog je što, nadam se, i to smo već pominjali u 22. godini, ja se nadam negde već u aprilu krećemo tu primarnu separaciju, koju smo u programu samo pomenuli kroz strateške ciljeve, a o tome mislim da ćemo tu negdje razgovarati kada sve, kažem, taj posao je pri kraju, kada svi detalje budu jasni, mi ćemo izaći pred vas ponovo sa ili izmenom programa ili tom dopunom koja je vezana za primarnu separaciju, ali kroz taj projekat i kroz tu donaciju mi dobijamo dosta od opreme, tri sada već, pošto je Pančevo odustalo, možda i 4 kamiona, onih 10.700 kanti, 200 kontejnera, sada kažem možda i više zbog odustajanja ljudi iz Pančeva. Pa je i to jedan od razloga što nismo ulazili u neku kupovinu mehanizacije, jer će nam ovo biti potpuno dovoljno da obavimo sve ono što smo zaplanirali. Program, po meni, ovo što smo u ovom trenutku ponudili, jeste realan. Mislim da ćemo ga ostvariti. Predlažem da ga u ovom trenutku izglasamo, a najavljamo odmah da ćemo tokom godine imati neke izmene, pa verovatno u aprilu možda nešto i promeniti.